juče rekao prilikom dodeljivanja projekata za lokalni plan akcije za decu i novčane pomoći za decu bez roditeljskog staranja, da ovo nisu marketinški trikovi opštine, niti su namerno pred izbore, nego ovo uvek radimo u aprilu, kada usvojimo budžet, kada raspišemo javne konkurse i kada ti konkursi dobiju svoju realizaciju. Želim mladim ljudima koji će dobiti priliku da obavljaju stručnu praksu u javnim preduzećima i drugim preduzećima puno sreće i želim im stalno zapošljenje. Ovo im je prva šansa da se dokažu, da upoznaju poslodavce i da poslodavci upoznaju eventualno buduće zaposlene. Ako posle toga ostvare stalni radni odnos, to je dobar uspeh, to smo i želeli. Problem zapošljavanja je evidentan u našoj zemlji i u našem gradu. Mi kao lokalna samouprava smo efikasni, nama fale radnici, javnim preduzećima fale radnici i mi bi rado uposlili ljude da država nije zabranila zapošljavanje, a to je uradila zbog viška radne snage u drugim gradovima, u drugim institucijama i drugim opštinama i u samoj državi, a ponovno je uravnilovka za sve. Gde ne valja, tamo treba da se zabrani zapošljavanje, tamo gde je efikasna situacija kao što u Pirotu treba da se dozvoli zapošljavanje. Ovom prilikom vladalo je zaista veliko interesovanje. Odobrili smo 21 poslodavcu angažovanje 23 volontera pripravnika u trajanju 12 meseci. Što se tiče javnih radova, odobrano je 13 projekata javnih radova vrednosti blizu 3 miliona dinara i radno angažovanje će naći 36 lica. Da podsjetim da smo pre nekoliko dana odobrili i 20 subvencija za samozapošljavanje i 8 subvencija za upošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih kategorija. I tako dolazimo do cifre od 87 lica koji će naći radno angažovanje zahvaljujući sredstvima lokalne samouprave u 2016. godini. Želim vam još jednom uspeh i nadam se da ćete naći trajno zaposlenje, a mi ćemo se truditi da u narednim godinama odvojimo još više sredstava i da još više pripravnika, stručnih praksi, javnih radova, samozapošljavanja odobrimo u narednim godinama. Hvala, ako ima nekih pitanja. Do kada traju javni radovi i stručno usavršavanje? Koji je to period za koji će biti angažovano? Stručno usavršavanje traje godinu dana, a javni radovi zavise od projekta do projekta. Neki traju duže, nekoliko meseci, neki traju kraće. Uglavnom je to bio poziv mesnim zajednicima, izvođačima radova da neki problem na koji mi nismo uočili i nismo imali dovoljno možda sredstava ili nije bio u prioritetu da ga rešavaju, to je poziv da ljudi sami brinu o svojim sredinama i da se samo angažuju.